Sada slikom idemo u Čačansko selo Slatinu, u jednu seosku osnovnu školu koja ima, verovali ili ne, savremenu meteorološku stanicu. Koliko to znači učenicima, ali i meštanima koji se baš u tom kraju bave voćarstvom, proverava naša Milena Sokić. Milena, da li ovo znači da će i nastavnici i učenici moći adekvatno da prognoziraju vremenske prilike i neprilike? Dobro jutro. Dobro jutro, Irena, tebi. Dobro jutro gledalcima Prve televizije. Tako je, ovo je jedinstvena seoska škola u Srbiji koja ima savremenu automatsku meteo stanicu. Ovde se ne može prognozirati vremenska prognoza, odnosno ne može se praviti vremenska prognoza, ali ona beleži sve ostale parametre. Koliko to znači učenicima, pitaću i jednu od najboljih učenica ove škole, Magdalenu. Magdalena, dobro jutro i hvala što govoriš za prvu pajtu. Koliko tebi i tvojim drugarima znači što imate meteo stanicu, s obzirom na to da ni jedna škola u Srbiji nema? Pa prvenstveno značajno i veoma smo ponosni zato što smo jedina škola koja ima ovu meteo stanicu. Također sve njene informacije koristimo i na časovima fizike i geografije. I jednostavno svaka škola koja želi i deca koja se interesuje za ovo imaju priliku nama da dođu kod nas. Nama su vrata uvek otvorena i sa zadovoljstvom ćemo ih uslužiti i pokazati im o čemu se tu radi. Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Sa nama je direktor škole. Direktore, dobro jutro. Ovo je jedinstvena seoska škola koja, kako kažu mnogi, može stati rame uz rame sa savremenim i modernim gradskim školama. Između ostalog, šta sve ovde imate? Imate i meteo stanicu o kojoj ćemo ovog jutra govoriti, pa mi recite sam njen značaj. U ovom kraju ima mnogo voćara i povrtara, eto, pa sve to što ona beleži, što daje mogućnosti da se sazna. Pa od 2019. automatska meteo stanica koja je u sistemu Republičkog hidrometeorološkog zavoda, merimo te parametre koje su bitne za formiranje vremenske prognoze. Normalno da je to sve važno kada prognoza izađe za naše poljoprivrednike, mi smo poznati kao i povrtarski i voćarski kraj i tako dalje. Evo u ovom trenutku podaci koji su od napolje, znači stanice, stižu u računski sistem. Imamo trenutnu temperaturu 2,2 stepena, prosečna je 1,9 bilo, prosečnih nekoliko sati. Ovo je pravac vetra, brzina vetra vidite da se menja, 2,3 metra u sekundi, padavina nema trenutno, znači ništa, i 98% je vlažnost vazduha. Što znači, ovi parametri na svaki sat vremena idu u Republički hidrometeorološki zavod internetom i oni dobijaju parametre sa dva merna mesta sa Agronomskog fakulteta i ovde škole. Ono što je bitno, da od 1887. godine počelo merenje tih parametara, vremena i svega toga, i da na Topču i da kasnije napravljena meteo, ovaj Republički hidrometeorološki zavod, sada se zove, a ranije to bilo, i da su u školama beležili ta vremena, učitelji i tako dalje u vreme i Miloša Obrenovića, tako da ova automatska meteo stanica nema samo ovaj značaj, veliki je značaj što daje te parametre, već ima i edukativni značaj o čemu je Magdalena govorila, i mi smo ponosni što smo jedna od 1800 škola u Srbiji i jedina škola koja u ovom trenutku ima automatsku meteo stanicu. I normalno da delimo tu radost, a i svakako želimo i da drugima pokažemo kako to funkcioniše. Hvala vam oboma na izdvojenom vremenu, a ja sada predlažem, neću i ja reći koja je prognoza, predlažem da oko kamere to pokaže našim gledalcima. Irina, videli ste ti naši gledalci kolika je temperatura ovde u Čačku i okolo Čačka. Inače, sa kraj ću samo reći da je Čačansko porodilište ovog jutra bogatije za dve devojčice. Studio. Mnogo ti hvala na sjajnoj priči i pozdrav i za direktora i divnu učenicu koja nam je sve lepo objasnila. Hvala.